sinka. Omalile ti ove torte. Simkice, slavljenice. Bato, molim te, ti cele noći hrđaš, ne mogu spavam od tebe, onda najzad ustaneš, odeš, ja taman malo zaspim i ti dođeš da me budiš. Okreni se da vidiš nešto. Neću ništa da vidim. Ajde, okreni se. Šta je? Srećan rođendan, Simkice. Kakav ti je to šuma od svećica? Beži s tim, nemoj to neko da vidi. Prošli put sam ti stavio 10 manje, ti si rekla nemoj da me praviš ludom, ja ne krijem svoje godine. Pa eto tako, jedne godine kažem ovako, jedne godine kažem onako. Ja idem, mojim će pusti da spavam, ne mogu budem i matora i umorna. Šta ćeš da ti napravim za ručak? Može čufte u sosu, paradajz i pire krompir. Važi. Evo i sad, zato što mi je rođendan da napraviš to